U mesecu u Americi tradicionalno posvećenom isticanju doprinosa žena značajnim istorijskim događajima i savremenom društvu, mi smo se prisetili Mire Trailović i njenog doprinosa kulturi Srbije. Mi smo pripremili kratki kao seminar, da kažemo, o ulozi žene tu u Srbiji i jednakost žena u ovoj područja, ali isto u celom svetu. Isto će biti dobra prilika da pokažemo još jedan put ovaj mali spot koji smo napravili Vidite svet u časti Mire Trailovića i njezina uloga da u stvari pravi jedan most između naše zemlje i vaše zemlje, ali i u isto vremeno pokaže svima u svetu. Zalaganje Mire Trailović za početak rada Ateljeja 212, kasnije festivala Bitev, odredio je budući tok pozorišne umetnosti u Jugoslaviji, a značaj njenog rada danas se posmatra i iz ugla tadašnjih društvenih okolnosti, za koje su Mirine ideje bile smele i avangardne. Ona je naš teatar i odvela u svet i dovela taj svetski teatar u Beograd. Bila je neverovatna i po tome što je, gledajući iz današnje perspektive, bila jako smela, jako je bila hrabra i uspela je u ono vreme da dovodi ovde gostujuće predstave na Bitev, koje su bile u stvari avangardne. I mogu da kažem da je u toj svojoj borbi nikada nije posustajala u svome šarmu, ženskom šarmu. Znači da se ona nije lišavala tih svojih ženskih atributa u svom radu, naprotiv, koristila ga je maksimalno i veoma uspešno, veoma elegantno, tako da je sa svake strane meni drago da se mi danas sećamo nje. Cilj panela je, između ostalog, bio i skretanje pažnje na poziciju i prepreke u postizanju rodne ravnopravnosti u Srbiji danas.